Građani Srbije su u ponedeljak uveče ustali protiv nasilja. Više desetina hiljada građana izašlo je na ulice Beograda, Novog Sada, Čačka, Kraljeva i Valjeva u znak reakcije na dva masovna zločina koja su se dogodila i to u samo dva dana. Opozicija koja je i pozvala na protestne skupove u ponedeljak iznela je niz zahteva i dala rok vlastima do petka. Šta se konkretno traži? Da li se Srbija ujedinila u bolu i tugi? Šta bi to sve moglo da promeni? Pitamo ovoga jutra psihijatra, ali i narodnu poslanicu Sandu Rašković-Ivić ispred Narodne stranke i profesora Univerziteta Đorđa Pavićevića i poslanika Zeleno-levog fronta. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Ali pre svega da se osvrnemo na sinoćnje obraćanje i najavu predsednika Srbije. Najavu, kako je rekao, najmasovnijeg skupa koji će biti održan 26. maja. Jel to vidite kao odgovor na ovu šetnju od pre dva dana? Ono što je Vučić juče rekao i pozvao svoju ekipu, da tako kažem, na kontramiting koji treba da bude 26. maja u susret kongresu ili već šta ima Srpska napredna stranka, sam ja u stvari shvatila kao poziv vojne radne obaveze, kao da se ide na vojne vežbe, pa imate tad i tad i morate da se tu nacrtate. I to je onako najflagrantniji primer kako čovek koji bi trebalo da bude predsednik svih građana deli Srbiju i ne poštuje bol i upotrebljava upravo sve ono zašto on optužuje opoziciju, on radi. Jer on upotrebljava ovu situaciju da... Šta on radi? Pa on prosto deli Srbiju i ušančuje naše protiv njihovih i njihove protiv naših, prikrivajući pravo stanje u društvu, prikrivajući da predaje Kosovo, prikrivajući korupciju, prikrivajući nasilje i agresiju koji cvetaju u ovom društvu i upravo zbog toga smo imali, zbog tog nasilja, zbog te laži koja je ovde kao infekcija, imali smo ova dva tragična događaja, ova iz Mladenovca i ovaj drugi iz škole Ribnika. Da, profesore Pavićeviću, kako vi tumačite sinoćnje obraćanje? Vanredno, peto u poslednjih nedelju dana, predsednik. Da, to je već postalo svakodnevno i nisu jasne svrhe, ali očigledno je da ovog puta on hoće da zbije redove, znači na neki način da pokaže da još uvek ljudi veruju u ono što oni rade, a da se taj sistem potpuno urušava. Znači, videli ste velike sisteme poput školstva, recimo, koji bi trebalo da pacifikuje nasilje na neki način, je potpuno urušen. I sada, recimo, ko će se radovati 1. septembra kada krene u školu i da li će uopšte u stvari škola biti mesto gde će ljudi moći bezbedno da idu, ali ono što je njima važno, važno je pokažu da je sve u redu ili što bi premijerka rekla da idemo dalje. Znači da idemo dalje u pravcu kome oni idu, a koji nas je doveo u ovu situaciju u kojoj jesmo, znači da ljudi nemaju gde da se leče, da ne mogu bezbedno da idu u školu, da su nejednakosti ogromne i da veći goli život postaje ugrožen. Da, a šta bi bilo uputno i šta je u stvari primereno da se radi i na koji način da se ponaša i pozicija i opozicija u trenutku kada je država i celo društvo, pa mogu slobodno da kažem, kad smo skrhani bolom? Skrhani smo bolom, društvo je posrnulo. Ajde prvo da krenemo kako bih ja volela da se ponaša predsednik države. Predsednik države, umesto da huška jedne ljude protiv drugih, umesto da sudi preko televizije na kojoj non stop dežura i kampuje, treba da umiri, da uteši, da prigrli. On to nije radio ni u koroni. Sećate se kako je rekao, bit će puna groblja. Stalo neko zastrašivanje. Tako i ovo ovde. Ovaj u stvari njegov kontramiting trebalo bi da zastraši ljude koji su izašli. Ja moram da vam kažem, ovi ljudi koji su izašli u šetnju, tu je bilo i opozicije. Ali
to nije bio opozicioni miting. Nije, to je bila šetnja građana koji su poručili da su protiv nasilja, koji su poručili da ovako više ne može, koji su poručili da se osjećaju nesigurno. Strašno je to, znate, pošaljete dete u školu, a vrate vam ga u mrtvačkom sanduku. Ili kao teškog invalida, kao što će se desiti nekima. Da, i koliko je opasno kada sinoć čujemo predsjednika Vučića koji optužuje opoziciju da na silu želi da preuzme vlast i da se Srbija uvede u haos, nestabilnost, nemire i nerede. O tome on govori. Niko iz opozicije nije govorio ni o izborima, ni o preuzimanju vlasti. Ono što hoćemo i što, ja mislim, i građani žele jeste da se ovaj trenutak iskoristi, da se vidi gde su problemi, kako da rešavamo te probleme, a ne da u stvari sve pretvaramo u nekakvu vrstu, ajde, političkog nadmetanja u tom pogledu. I nemoguće je da u sistemu niko nije kriv, da su internet i nekakve zapadne vrednosti ili nekakva viša sila krivi i da nas ubeđuju da bi se to isto dogodilo, ma šta da je vlada uradila. A koliko je to političko nadmetanje u ovim trenucima, u ovom trenutku u kom smo, dakle, evo, prolazi sreda, dakle, tek je nedelju dana od tog prvog stravičnog događaja. Koliko to političko nadmetanje je izazov i za vas, i za opoziciju, i za činjenicu da ste vi desna stranka, vi leva i da sada tu ne bi trebalo da postoje takve podele? Znate kako, političko nadmetanje koje sada Vučić promoviše, ne sada, nego ga on stalno promoviše, ali strašno je nisko da u ovakvoj situaciji on to radi i da daje odgovore na nešto čime nije izazvan. Jer ovaj protest, koji je ova šetnja, bolje rečeno, i pod naslovom Srbija protiv nasilja, nije bila nikakav miting kakav je radio on sa svojim društvom kada je Toma sedeo na stiroporu, kad se sedelo na stiroporu i kad je Toma krenuo da štrajkuje glađu i žeđu i kad je pravio šou od cele stvari. Ovdje niko nije pravio šou. Mi smo se svi sabrali, i građani, i opozicija centra i leva opozicija i jedan deo desne opozicije se sabrao u toj šetnji u bolu, u patnji, u saosećanju sa ljudima koji su izgubili svoje, u strahu i u želji da se ovakve stvari ne ponavljaju i da nešto promenimo. Vučić ovo upotrebljava kao početak svoje kampanje u koju će onda uđe sa dve krilatice. Jedna će biti vezano za Kosovo i Metohiju, ništa nisam potpisao, a druga, sistem nije uradio nijednu grešku i sve je funkcionisalo. I zato njemu služi taj njegov kontramiting, jer ovo u stvari nije ništa drugo nego ulazak u kampanju. A koliko sve to ipak i upravo takav narativ dovodi u opasnost da opozicija biva uvučena u to i da u trenucima kada je cela Srbija u žalosti, a možemo da zamislimo kako porodice žrtava, da se čini da se ta bol, da se politički zloupotrebljava, da se manipuliše njome? Mislim da se do sada opozicija ponaša odgovorno i pametno u tom. Jer predsjednik vam zamera. U petak su se sastali u Skupštini. Tada, dakle, na dan kada je stradalo osmoro mladih u Mladenovcu, tada se opozicija skuplja u Skupštini. Pa da ste zakazali prvu protestnu šetnju za nedelju, što je dan žalosti. Pa ste onda pomerili za ponedeljak. I tekako vam on u svojim nastupima spočitava neprimerenost trenutka i ponašanja. Pa ako je neprimerenost trenutka, onda to što pet dana uzastopce on nama govori šta treba da radimo, onda je to možda najprimerenije. U stvari, to je ono što oni stalno rade i što u stvari ljude dosta iritira. Mislim, a to je taj monopol koji sada hoće da uspostave i nad tugovanjem, i nad bolom, i nad onim tragedijom, interpretacijom tragedije koja se dogodila, prosto kao da mi drugi nemamo pravo da učestvujemo
u svemu tome i mislim da nijedna, i tu je ta šetnja koja je bila najavljena pa odložena, nije bila protestna šetnja u tom smislu reći. Ona je bila protestna protiv nasilja i onoga što se dešava, a ne protiv konkretnih nosilaca vlasti. Ukoliko vidite zahteve, oni nisu politički artikulisani u smislu da sada traže ostavke najviših nosilaca ili bilo koga sa vlasti, nego onih koji bi u sistemu trebalo da imaju odgovornost za ono što se dogodilo. Šta bi donele te promene? Šta bi donela činjenica da pored ministra prosvete koji je jedini dao ostavku, da daju i oni ostali čije ostavke tražite? Pa to bi značilo da ljudi poštuju odgovornost i da menjaju taj sistem Vučićevog režima koji može da se svede u krilaticu nikad izvini. Nikad se ne priznaju greške. Ne dam Gašića, ne dam Lončara, ne dam Malog, sad opet ne dam Gašića, ne dam Vulina. Vidite, možda oko, mislim ja sad govorim kao psihijatar, možda oko ovog deteta iz Ribnikara i nije moglo da se policija, recimo, nije mogla da vidi šta se u toj maloj glavi zbiva. Jer mi, ako su nam deca odlični đaci, ako su mirni, ako još idu na takmičenja, mislimo da je sve u redu i ne obraćamo mnogo pažnje. Ali ovaj drugi momak koji ima 20 godina ili 21, on je već pravio probleme. On je napadao policiju, on je bacao neke molotovljeve koktele, ubijao životinje po mesto u kom je stanovao. To je sve bilo prijavljeno, ali zbog visoke pozicioniranosti njegovog oca upravo policija nije reagovala. BIA također je trebalo da reaguje, jer to je bezbednosno informativna agencija. Znači, oni treba da snose odgovornost i kao moralni čin daju svoje ostavke, i to bi već bilo mnogo. Ali ja vidim da iz tog posla apsolutno neće biti ništa, zato što Vučić nikada ne priznaje greške. I uvek on je majstor projekcije, što bi se psihijatrijski reklo. Uvek je neko drugi kriv. On uvek od sebe kao vinovnika napravi žrtvu. I sada pravi žrtvu. I sada pravi žrtvu i od svog režima i od sebe samog, što je užasno. Ovdje ćemo stati. Sreda je 8 sati 42 minuta. To treba da nam bude podsjetnik da smo svi dužni da damo odgovor. Zašto Ana, Bojana, Ema, Andrija, Katarina, Mara, Adriana, Sofija i njihov Dragan više nisu sa nama? Da, to je bio naš minut ćutanja, tačno nedelju dana od strašnog i tragičnog događaja u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar, u nadi da ćemo dobiti odgovore zašto ovih mališana više nema, zašto je ta osmorka na čelu sa Draganom morala da ode. Šta bi država jedino mogla u ovom trenutku i celo društvo, hajde da se ne obaziremo više na vlast, opoziciju, šta bismo svi mi mogli sada da uradimo da bismo mogli sebi da kažemo odgovorno smo se poneli prema tim žrtvama? Da menjamo mnoge stvari u sistemu. Pre svega, vidite, stvari idu naopako. Režim predlaže 1600 policajaca pred školom. U redu, potrebni su policajci. Činjenica jeste da se
narkotici prodaju u ovim u dvorištima škole i tako. Ali mislim da bi sasvim drugačije trebalo da postavimo ceo prosvetni sistem. Mi imamo 1800 škola. Ne znam, mi nemamo 1800 psihologa u školama. Recimo, škola u koju ide moj stariji unuk uopšte nema psihologa. Psiholozi bi trebalo u tim školama da rade na drugačiji način, da upoznaju decu. Jedan psiholog pokriva 3-4 škole. Kako on može da zna? Po meni, psiholog, pedagog i defektolog također, jer postoje deca koja mucaju, koja imaju problem sa rukopisom, koja, ne govorim sad o deci koja imaju neke žešće probleme, jesmo li se založili za inkluzivnu nastavu. Ako imamo inkluzivnu nastavu, moramo da imamo defektologe. Mi nemamo defektologe. Mi štedimo na toj deci, ali se zato pretorijanska garda od 5000 ljudi sprema koji će imati po 300.000 dinara plate. To su ti specijalci koje Vučić sprema za sebe kao svoju pretorijansku gardu. Znači, to je stvar koja je strašna. A ovamo ostavljamo decu samima sebi i njihovim roditeljima od kojih se traži da rade i subotom i nedelju. Kako biti konstruktivan, profesor? Prosto ono što su nagomilani problemi jesu, recimo, evo, naoružavanje za kome se sada govori. Malo ko veruje da će se iskreno razoružati svi ti ljudi koji poseduju nelegalno oružje ili ga poseduju na načine koji nisu adekvatni. Jer pogledajte samo, recimo, koliko u samom okruženju, recimo u vrhu stranke, imate ljudi koji su ili ljubitelji oružja ili kolekcionari. Ja bih podsjetio da je 2017. ispred Skupštine, recimo, Šešelj mahao pištoljem na opozicionare. Da imate medije koji dovode kriminalce i koji ih redovno veličaju, pretvaraju u heroje, a da se onda to ne poveže sa samom izjavom vinovnika u Mladenovcu koji kaže da je on novi Kristijan Golubović koji nam ide u škole. Prosto neki način ovakve politike kojima se samo saniraju, nekak pokušavaju, saniraju neke posljedice, nisu politike koje će dati rešenje. Prosto, umjesto toga da mi investiramo u sve ove stvari koje će pokušavati da, kažem, saniraju posljedice, dajte ovo što Sanda već i govorila, dajte da uložimo u škole. Mi kada im kažemo da su naše škole ili naš budžet za obrazovanje jedan od najmanjih u Evropi, i to ne po količini novca, nego procentualno koliko ulažemo, znači to je negde oko 3,5%, dajte da to povećamo na 5% koliko bi bio nekakav procenat, onda se kaže nema para. A kada se ovako nešto dogodi, onda odjednom ima para za policiju, ima para za razne mere koje tu ništa. Ono što se navodi i što jeste istina da ovo se prvi put dogodilo u Srbiji, ali i mnoge druge i uređene zemlje sveta su se takođe suočile sa ovim problemom. I mnoge su imale adekvatan odgovor. Mi smo juče govorili o tome na koji način su skandinavske zemlje praktično iskorenile vršnjačko nasilje. Mislite da bi to bio odgovor? I zašto to nije odgovor? Zašto nešto što funkcioniše u Finskoj ili na Novom Zelandu, zašto se jednostavno ne preslika? Ili bi to bilo odgovorno ponašanje? Da se sada, da se resetujemo svi i da kažemo, hajde sad od sutra ovako. To bi svakako bilo veoma odgovorno ponašanje i ako smo uvezli neke loše stvari tipa realitija ili te kulture oružja sa zapada, kako je Ružić kukao i kako kuka i predsjednik države, hajde da uvezemo i neke dobre stvari i neke recepte kako su se države, doduše Sjedinjene države, se nisu izborile sa ovim. Njih ne treba uzimati kao pozitivan primjer. Ali ovaj metod jesu zemlje Skandinavije. Ali zemlje Skandinavije jesu i od njih naprosto treba prepisati modele, jer i oni su imali svoje teške trenutke. A verujte mi,
njihovi suvereni, njihovi šefovi država, dobro, to su kraljevine, njihovi suvereni nisu izlazili na televiziju i dodatno prikazivali filmove u kojima se veliča oružje da bi onda objasnili ko je kome bio uzor. Čemu je to služilo? Čemu je služilo, prema vašem mišljenju, gospodine Pavićeviću, taj film koji smo imali prilike da vidimo? Prosto ono što je i ranije rađeno, a to je to prikazivanje tih brutalnih scena i onoga što... Da bi se šta pokazalo? Da bi se šta relativizovalo? Da bi se pokazalo sa kolikim problemima se u stvari sada oni bore u tom smislu i da sada ne mogu te drugačije politike da se vode, nego morate najpre da se suočite sa nečim što je elementarnije, ali ne mogu da se vode iz drugih razloga, recimo vi ste pomenuli ove skandinavske države, to bi značilo ipak da se nekakva hijerarhija uzdrma, da više nemate ni privilegovanih, ni povlašćenih u nekom smislu. A zar nisu sada svi shvatili da to tako više ne može? Da je jedini način da bi se osigurala bezbednost svih, da se vrati stari sistem hijerarhije, da su učitelji cenjeni, da roditelji nemaju pravo da opravdavaju svoju decu u svim situacijama. Pa svi shvate, ali niko malo ko je spreman da se odrekne svoje pozicije i svojih privilegija koje ima da bi u stvari realizovao tako nešto. Ono što je odlično u tom mjestu su građani dosta odgovorno reagovali. Da, mislimo da smo shvatili koja je cena. Izvinite, Mukuli, ja samo jednu rečenicu. Vidite, time završavam. Oni predlažu samo sankcije, sankcije, kažnjavanje, a ništa u vezi sa prevencijom. Neće sankcije ni velike kazne mnogo pomoći, ali prevencija sigurno hoće. Hvala vam mnogo što ste govorili za Probudi se.